ponaša zapravo kao da je taj koji ima manje godina i kako bi volao da je on zreliji i da nekako napreduje sam i da gura napred sam. Da li je to tako bilo i u njihovoj vezi i braku? Ja znam da se možda ta priča, evo dragi gledalci, nekako i ponavlja, ali toliko puta oni sami iznova i iznova i dan u dan čini mi se to dovode u pitanje. Jeste. Jel on bio odgovorni ili on, to si ti je kaže, ja pa te savjetujem jer znam šta se dešava jer vidim se. Kakav je on bio dok su bili zajedni braku? Kija je uvijek bila ta koja je, ne zato što je htjela da donosi odluke, nego zato što je on uvijek bio taj, ajde odluči ti, ajde uradi ti. Nekako je sve prepuštao njoj, zato što mu je to izgleda možda bilo i lakše. Kija je sposobna, ona je sa 17 godina počela da radi, da brine o sebi, pomagala njenoj majici financijski, zato što je samohrana majka bila. Znači, odgovorna, jako rano je stasala, jako rano je sazrela, a on, pored nje, to je tačno što Kristina govori, da je on uvek nekako kasko iza nje. I... Dobro, evo što ću ja tačno i citirati što je rekla. Rekla je da je prerasla slobu i da su njegove fore za 8. razred i da je mu to zanimljivo jer ima 21 godinu. Tamo ćemo pričati o tome šta je i Teodori zanimljivo. Da li je, ili je tu već osjećaja negdje i razočaranje ipak onim što je zatečko? Ja mislim da nije. Kija je meni rekla kad je opet uspostavila vezu sa Andrijom, pričala sam s njom i rekla je da je, baš da je citiram, da je našla pravog muškarca i da je probudio ženu u njoj. Znači, to dosta govori kakav je Slobodan bio, kakav je Andrija, da je dosta zreli, poklanjaju pažnju, znači, što svaka žena voli, iznenađenja, kad se ide, na primjer, u restoran, da muškarac bude taj da zakaže, pa da iznenadi nju, ljubavi večeras, te vodim na večeru. Kod Slobodana i Kristine je to uvijek bilo obrnuto. I onda Kristina ispada da je ta, da je ona kao, ne znam kako, ni da, kako da objasnim, da, je, da ima velika usta, da on je papučar. Nije to to. Kad nema dobro, koda... Nije strašno biti papučar, ako je lepa papuča. Pa dobro. Pa dobro papuča. A ono pitanje... Treba da budu papučar, ja to je. Ne slažem se s tim, imaš ti ženu 21 godinu, da ima 21 godinu, da se ponaša zrelo, na primjer kao Teodora razmišlja i kad priča, dosta je rečita, dok Luna, ne bi ja sad, ja devojku ne poznajem, ali ovo što vidim u zadruzi, dosta mi je detinjasta, dosta je, naljuti se za svaku sitnicu, baš kao dete iz 8. razreda. Nisi... Ali opet je i negdje bila paralela i mnogi su to primjećivali, da je i Luna bila sa svojom 21 godinom ta koja je posebno u početku, kada su bili pod najvećom lupom i negdje mogu kažem i osudom jednog dela publike, yes, da je bila ta koja je ipak sa svojom 21 godinom ustajala i rekla, eto ljudi, tako je desilo se, yes, ja sam se za ljubav. To moram da priznam. Ja ono, kad sam se javila na ono uživo na telefon, da se sećaš što sam rekla, da, na kraju, svako dete je dete nečije majke. Znači, yes, ja sam majka dvoje odrasle dece, imam sina i čerku, znači mogu da se postavim i u Nadinoj situaciji, mogu da se postavim u Anabelinoj situaciji, a mogu i od gospođe Jane Čijević da se postavim u njenoj situaciji. Moj sin je samo 2 godine mlađi od Slobodana, a čerka mi ima 24 godine. Znači, tu su, to godište. Šta smo ono rekli? Za zrelost. Da. Nije jedna osoba ista, a što ste rekli za Lunu, to je tačno, dosta se zrelije ponašala od Slobodana, neke stvari je gledala da iskalkuliše, da realno gleda neke stvari, dok on je se ponašao dosta detinjasto, detinjastije od nje, a on 28 godina, to jeste, to moram da ti dam za pravo, jeste. Koji su to momenti kada je Teodora, također postoji ta priča da je na nju sve dopadali momci koji su bili pa malo stariji od nje.
Ne, mnogo je malo stariji, on je čak govorio 5, 6, 7, 8, 10 godina, ali tako? Tako. D'Angelo je jedini koji je, zapravo ne, najmlađi momak koji joj se svidao. I sad, na momente to nekako izgleda dobro kod jača žena, jel tako, koja je u stanju da i stane i negdje se oni i podržavaju jedan...